Pred praznik Pashe Hristos se sa učenicima vratio u Jerusalim, gde je na Veliki četvrtak bila tajna večera. Isus je tada ustanovio svetu tajnu pričešća uz reči: uzmite, jedite, ovo je telo moje, i pijte iz nje svi, jer ovo je krv moja novoga zaveta koja se proliva za mnoge radi otpuštanja grehova. Ove se reči mogu čuti na svakoj svetoj liturgiji čiji je centralni deo sveto pričešće. Također je svojim učenicima oprao noge učeći ih tako sopstvenim primjerom kako treba da služe jedni drugima. Zapovedio im je da ljube jedni druge i otvoreno govorio o prestojećem stradanju i svemu što ima da se dogodi. Tu izgovara i prvosvešteničku molitvu, gde se moli za svoje učenike kao i za sve one koji zbog njegovih reči budu poverovali. Te noći Hrista su se odrekla dva njegova učenika, Juda Iskariotski i Simon Petar. Hristos je pred svima rekao: zaista vam kažem, jedan od vas izdaće me. A Juda, izdajnik njegov, odgovarajući reče: da nisam ja učitelju. Reče mu Isus: ti kaza. Valja napomenuti da je Juda još na Veliku sredu otišao kod jevrejskih prosveštenika i rekao: šta ćete mi dati, i ja ću vam ga izdati. I oni mu položiše 30 srebrnika, čime je u stvari već dan pre toga izdao Isusa. Potom Isus odlazi u Getsemanski vrt, gde se, znajući za sva stradanja koje mu prestoje, moli Ocu svome. Juda je znao za pominuti vrt, jer se Isus tu često kupljao sa svojim učenicima i tu je došao sa slugama prvosveštenika i fariseja. Isusa im je pokazao celivajući ga, jer im beše rekao: koga poljubim, taj je. Isus ga je upitao: Judo, zar celivom izdaješ sina čovečijega? Juda nije ništa odgovorio. Tako su Isusa odveli pred prvosveštenika da mu sudi. Te noći učenici su bili kao stado bez pastira, izgubljeni i očajni. Tada je Petar, koji je beskrajno voleo Hrista, poklekao i tri puta ga se od večeri do zore odrekao. Pitali su ga da li je on jedan od učenika i da li je bio sa Isusom. Petar je odgovorio da ne zna ko je on i da ga ne poznaje. Kada je treći put izustio da nije, zapevao je petao. Petar se tada setio reči Isusovih da će ga se i on tri puta odreći pre nego što zapeva petao. Petar je shvatio koliki je njegov pad, pokajao se iz dubine duše i plakao je gorkim čemenim suzama moleći oproštaj. I Juda je shvatio da je to što je uradio užasno. Došao je u hram i bacio novac, rekavši da je on izdao krv nevinu, ali njegovo korelo srce nije bilo spremno na pokajanje. On nije mogao da se pokaje i moli za oproštaj, zato se u očajanju obesio i tako je dodao sebi i neoprostivi greh samoubistva. I tako je, za razliku od Petra, koji je postao jedan od najvećih apostola, nazvan sinom pogibelji. Prvosveštenici nisu hteli u blagajnu hrama da stave novac koji je Juda bacio, zato što je to novac za krv. Za taj novac kupljena je njiva da bude mesto na kome će se sahranjivati stranci. Njivu su prozvali krvna njiva zato što je za krvavi novac i kupljena. Zora sljedećeg dana nije najavljivala ništa dobro. Bio je to dan Hristovog konačnog stradanja i najvećih muka, Veliki petak.